Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Vlada Srbije dala je danas saglasnost da se Republici Srpskoj upute finansijska sredstva u iznosu od 9,3 miliona evra. Ta sredstva dogovarana su da se upute Republici Srpskoj radi realizacije započetih projekata u okviru mehanizma saradnje sporazuma o uspostavljanju specijalnih paralelnih odnosa između Republike Srbije i Republike Srpske, saopšteno je iz Vlade Srbije. Na sednici je doneta i odluka o usvajanju predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o izvršenju krivičnih sankcija. Kako je saopšteno iz vlade, iako je pravni okvir izvršenja krivičnih sankcija u velikoj meri usaglašen sa evropskim standardima, u međuvremenu je došlo do potrebe da se usaglase aktivnosti koje su propisane akcionim planom za poglavlje 23. U Severnoj Kosovskoj Mitrovici odluka o izlasku Srpske liste na izbore za gradonačelnike četiri opštine na severu Kosova i Metohije kod građana primljena je sa odobravanjem, a direktor KBC Kosovska Mitrovica Milan Ivanović ocenjuje da je to jedini način da se predstavnici Albanaca spreče u nameri da sprovode svoju politiku koja je protivna interesima Srbije iz južne pokrajine. Ivanović Zatanjuk kaže da su juče na sastanku sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem razgovarali o političkoj bezbednostnoj situaciji, kao i o tome šta država preduzima o predstojećim važnim razgovorima sa najvećim svetskim silama, Rusijom, Kinom, Nemačkom, Francuskom, što će uslediti do kraja meseca. Međunarodna saradnja MUP-a, posebno sa Češkom, doprinosi bezbednosti državne granice, građana, padu stope kriminaliteta, ali i tome da se slomi kičma organizovanom kriminalu i uhapse kriminalne glavešine, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Stefanović je posle sastanka sa češkim kolegom Janom Hamačekom rekao novinarima da je policiji cilj da prikupi što više podataka o onima koji stoje iz organizovanog kriminala i onih koji mogu da dovedu do najkrupnijih u tom lancu. Novi ambasador Srbije u Rusiji biće poslanik u klubu SNS-a u Srpskom parlamentu i vojni komentator Miroslav Lazanski, objavile su novosti. Predlog o imenovanju Lazanskog za šefa našeg diplomatsko-konzularnog predstavništva u Moskvi usvojen je na prošlonedeljnoj sednici vlade Srbije, navodi list. Odbojkašice Jedinstva sutra će od 18 časova na svom terenu odigrati treću utakmicu polufinala play-offa Superlige Srbije protiv ekipe Vizure. Prve dve utakmice završene su pobedama na gostujućem terenu, pa je tako skor 1:1 nakon prve dve utakmice. Pretežno oblačno i sveže, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 9, a najviša od 12 do 15 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno veče.